Prvo popod naše znači puno, zato što mi i angažujemo jedan deo sezonskih radnika, imamo ove naše zasade jagode na plantažama, pa nam i treba za ove sezonske radnike koje ćemo angažovati. To nam puno znači da vidimo danas šta, kako, da to bude brzo i funkcionalno, jer svi znamo, sezonski radnici dođu par dana, ne dođu par dana, niko ih ne obaveze, niko ne može naterati njih da dođu, tako da imali smo dosta problema. Ovo će za nas znači puno sigurnost jednu, i onda kada ih budemo prijavljeni, oni moraće da biće u obaveze da budu dolazili to koliko dana budu mogli. U sezoni mi angažujemo negde oko 30 sezonskih radnika koji će raditi kod nas.